zato što Vojska Srbije mora zaštiti lekare. Imali smo incidente u kojima su ljudi koji dolaze iz inostranstva nedisciplinovano se ponašali, ali su hteli da tuku naše doktore, naše junake. Kad imate naoružane vojnike, verujte mi, mnogo se bolje osjeća naše osoblje, naši lekari, ljudi koji su heroji. Ti ljudi znaju da su izloženi tom virusu svaki dan po ceo dan. Oni rade najteži posao za nas i za našu decu, radeći za naše roditelje. I zato vas molim da ne napadate više našu vojsku, vi koji napadate. Da ne govorite, za njih ima maski, a za nekog drugog nema. Jer ti ljudi moraju da čuvaju bolnicu, da nam ne uđe korona u bolnicu. Policija radi jedan užasno težak posao i molili smo ih. Ja sam večeras tražio da oni proveravaju one koji moraju da budu u izolaciji. Tu su vam podaci sledeće. Da vidite koliko imamo neodgovornih ljudi. Ljudi koji su se vratili iz inostranstva. Koje smo molili da ne dolaze. Svi su došli. U dan i po stiglo ih je 35.836. U dan i po. U dva dana oko 45.000. Dan i po je današnji dan i jučerašnji, eto. Podaci su do 17 sati. Od 7.607 kontrolisanih lica, 5.954 smo pronašli kod kuće. Policija je pronašla kod kuće i oni su bili u izolaciji. Čak 1653 nije pronađeno kod kuće. Ja sad pitam, je li moguće da je neko toliko neodgovoran? Je li moguće da se neko tako neozbiljno ponaša? A ako pogledate, u Niš korona nam je stigla preko Lugana. U Kikindu preko Milana. Beograd kompletan preko Milana. I Čačak opet je neka svadba bila. U Nišu je bila žurka, u Čačku je bila svadba. Kazne će biti veoma, veoma oštre za sve ljude koji budu kršili izolaciju.